Dan, dragi gledoci, da se malo sklonimo svetlo, da me vidite od svetla. Dobar dan, danas ću da snimam video, malo kraće će da traje, pošto za 10-15 minuta, ili za 5 minuta idem na glumu, a s tatom sam na banjici, on tamo radi, banjica je bolnica, i što vam kažem. I danas ćemo da snimamo video. Kako sam ja s njim, s mojim najboljim tata Božom. Najviše vam da se družim s njim, baš. I danas ću vam pokažem šta sve ovdje na banjici ima. Ima baš svašta. Evo, na primjer, ima svašta kao ovaj lep pogled. Ima... No, evo, ja mom tati pomožem tako što, vidite, ovako, ovo su ti pečati i ja njih lupam. Sad ću malo da vidite. Vidite, ovaj pečat, taj, lupa ovako. Ovaj pečat, ovdje, njega ne trebaš da staviš u maslo, on lupa ovako. A ovaj pečat lupa ovako, samo što nije celo. I tako da danas pomožem tati Boži na banjici. Idem na glumu i tata me uvijek pre glume dovede na posao. Dobro, ne baš uvijek. Jedino kad mu posao kreće baš rano. I danas smo promašili termin, trebala sam da krenem u 1, a mi smo došli u 7. I tako da... Eto, moj tata mislim da idemo u 7, a ja sam trebala u 1 za ovaj čas. I eto, tako da se mi danas družimo i lepo nam je ovdje. Tata ima kolege pa se ja s njima družim. Šta? I ja sam Dunja Veličković i puno vas pozdravam. Molim vas mi lajkujte video. Svi ako možete, ako želite... kojim se sviđa ovaj video, rekla sam da će biti malo kraći, molim vas mi lajkujte, molim vas malo više, ali bit ću zadovoljna koliko god, samo može 1, ali molim vas mi lajkujte, želim vam sve najbolje u životu, ćao!